Velký pozdrav svima ljudi i dobrodošli na neki vlog, jel tako? Idemo sad u Zolote, jel Zolote Lalođe? Zolote. Ja Zolote, pogodio prvi put. Pa ćemo ići u Zulkiće. Aj, ali ide. Znači, gore idemo, ona igra malo fuce, pa ćemo ići dalje. Da znate kako je hladno i da znate... Znači, mi govorili da smo udjeli. Pa jesmo mi to. Mi uko za ime uzmemo cijetle vode. A štaš, ukci je. Dosadno je ukci. Inače, tu je strnuma kad se bude spuštao, bukvalno... Ne mogu vam... Ukacite lajk ako želite. Ovako, bukvalno. Još slagova. To je strnuma. Toliko je bukvalno strnuma, veliko. A ja nemam ni jedne kotnice. Znači ja ni jedne kuće nemam i vozim upravo u zadnjoj brzini uzbrdo. Fak. Oh! Dobar. Da. Iskočila mi puca. A, bo, koji pjesak. E sad uzmem. Kopiru. Ma nećeš. Pa javit ćemo vam se dok naj gore se ne popnemo. Saskaj, eto ovdje. Eto da stan tu. Ljudi, mi vam se javljamo dok se popnemo gore. Ljudi, stigli smo do ovdje. Ja se nismo popijeli, pa dak se do kraja popnemo javljamo. Ljudi, evo nas. Stigli smo do ovdje. Znači, trenutno smo na raskrsnici Ali Hođa iz Zolota. Ali Hođa, kaže Ali Hođa iz Zolota. Ovako ima vamo, znaš, ima vamo. Uzmo ljudi, bacite like ako želite još svaki vlogova, znači po 10. put ja samo. Znači, njemu su bitni lajkovi i usput se subajte ako još niste. Nemo su bitni lajkovi i usputno subajte se ako niste. Obavezno se subajte. Pošto bit će specijali lud, znači... Možda ja pognem vrat specijala neki. Znači ako dođemo do 500 onih subscribera, mi skačemo sa velikog balkona u snijeg. Znači balkon je neđe oko... 10 metara. 10. Jes, tako ne. Možda i 15, znači. Natrpat ćemo veliku gomilu, ne baš preveliku, i skočit ćemo. Znači, Allaham se klinje. Ako dođemo da pisati subscribe. I znači, ljud, sada ćemo vas još jedan... Još ćemo nešto raditi. Znači, sad vas pauziramo dok do gore dođemo i... Mi, znači, vidite ovdje krivine. Tamo su, jel tako ono, tamo su Alhođe. Jes. Tamo su Alhođe, tamo, a mi trebamo ići gore uz ovo brdo i da okupimo ekipu i igramo futbala, da igramo futbala. Inače, ako pitate me za koji klub navijam, pa vidi se. Znači, ljudi, sada vas popiramo za 3, 2, 1. Evo ljudi, ta krivina i gore. Iza ove velike kuće, ovo je ovdje, gore... Gore ima i ovdje, pored kuće, ove krivina i to je to, tu mi trebamo. Ćao. Ljudi, došli smo na destinaciju. Ovdje mi trebamo u kuću ovdje. Pa, ja ću vam se dok krenem. Kad dođemo na stadion. Kad dođemo na stadion, tačno. Ljudi čekamo druga. Šta stiha, da što otkuje ovoga toga, možda nije lako ih. Ljudi čekamo prijatelja, pa ću vam se javiti kad dođemo na stadion. Evo nas ljudi, stigli smo na stadion. Kako se ti zoveš? Aha, on se zove nikako. Kako se ti zoveš? Ja.
Znači, vidiš, on je nikako dva, on je nikako jedan. Kako se ti zoveš? Ja sam Lizo. Ti se zoveš nikako tri, jel? Kako se zoveš? Kako se zoveš, Amzla? A ja, Amzla se zove. E, ljudi, mi ćemo sad igrat malo futbala. Mi ćemo sad igrat malo. Ja, jes, istina živa. Živa istina. E sad ćemo igrat futbala, znači ovdje je ta stadion. Znači javljam vam se dok umrem, aj čao. Šalim se ba, džavi moji ljudi. Aj čao. Da čao čao, bacao sad. Jebi ga, tek smo završili. Nisam ti ovo snijao dok nisam završao. Kaj je to? Sada ću ga ne smije. Aj, ostavi! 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 Vi ga lijepo ček u tru. Aj, sad pokušaj. Aj, pokušaj. Aj, a malo je parno, nešto, ne znam, šta nisam vidio neka. E, nek vidu kuda smo tamo došli iz pizdića. E, onda smo, e, onda je ona bila kuća. A, je tako? Jeste, jeste. Kada, jeste, jeste. Hajde, Travel Stars. Znači, kada vidimo će pogotovo lik. Evo što... Uvodimo. Šta je rekao? Ja sam dobar, kaže. Evo da je Lamborghini, zbog zadnje. A izgleda bol kako kamion. Ma ja ba, kupio ja od bake prosto. Sve što njega nije Lambo, od njega Porsche. Stavo, poskakivaju koši. A jebi ga. Tačka, moramo dole, hajti. Ide u. Nema ovo, Bog te maznu istu. Ovo je raspisite, ima. Ja mogu poginuti. Namo! Te, hajde, hajde, idi. Jebote, ja. Pa neći, ja boži. De, hamba, pa ide, da ju tu, pa ću uti. Už kurac. A pa da me kurac, da je za... A šta je to, držće? Je budale. Ali je budala ko marihuana. Ja pukla koj! Ne znam koj! Ne znam koj! Za koj neće da se goza? Govorim, baš. Za koliko reći? 350. Bog. Ja mogu uzeti jug, Bog te jebo. Halaha. Mogu sam dosad... Aj, eto uzmi te, postav tu, gdje je lopte, ja ću snima ako pogodiš prečku. Kurac. Da ba nosiš ko? Smota neglu! Smota neglu. Kaže smota neglu. Jeboli te bole! Jeboli te... Puć ovo, puć ovo, puć ovo, puć ovo, puć ovo, puć ovo, pari kuvada! De, nemo, de ti ostaje biciklo pa ti... Nemoj sam blizu na njoj! Vajra, vidi da se lize. Aj, nije, nije bitno. Bitno je da se me... Jeboli... Ja, što lijepo ovo izgleda, biciklo jebo. Ovo moje. Nemoj, moja bicikla kada se bude da snimam. Stan, stan, stan! Ajde, snimam! Znači, ja sam snimam gu. Prvo baro, pa ona Hamza, aj šutajte, prečku. Ajde!
dobar si ti, Bog. Ti Boga, ona je još od dole. Mali, parkiraj Lamborghini. Mali, iba lamba, to je taj Lamborghini. Lamborghini, ja ne znam. Odkazale. Haj. Koliko blizu? Sad će probaj sve. Jebo ti se. Ima sestri. Ima sestri. Haj mi sestri. Jebo te babo. Da si skodra. Jebo! Aj, aj, aj! Ljudi, mi ćemo ti odpiti da ovo traje! Ništa! Ljudi, to je to od ovog videa. Aj, pozdrav, znači!